Dobar dan. Otvaramo ovu sednicu Komisije za žalbe. Imamo na dnevnom redu 4 žalbe. Prva je žalba sindikata RTS-a Nezavisnost. Oni su se žalili na tekst objavljen na sajtu Blica. Mogu se izvoli. Da, dakle, u žalbi se navodi da je informacija koja je objavljena i u naslovu i u samom tekstu da je sindikat pozvao svoje članove da tužbom traže dodatne sredstva iz, kako piše u tekstu, džepova građana zbog rada pod rizikom u vreme pandemije COVID-a je po onome što kaže podnosila žalbe neistinita, nepotpuna i zlonamerno plasirana. U žalbi se navodi da je reč o, ovo inače jedan od reprezentativnih sindikata u RTS-u i oni navode da su sa poslodavcem potpisali kolektivni ugovor na osnovu koga je RTS, dakle poslodavac, dužan da isplaćuje dodatak zaposlenima koji rade u vreme epidemije zaraznih bolesti, što je RTS u ovom slučaju odbio da uradi, zbog čega su oni svoje članove uputili na to da svoje pravo ostvare na sudu. Po onome što se tvrdi u žalbi, novinaru, odnosno autoru teksta je to i saopšteno, odnosno rekli su koji je osnov za pokretanje tih tužbi, te prema tome nije tačna informacija koja je objavljena u tekstu da je poverenik sindikata odbio da objasni osnov, što se vidi iz samog teksta jer u već sledećoj rečenici se pominje taj kolektivni ugovor. Uz sve to, poverenik Dane Markovski je istog dana kad je tekst objavljen poslao i odgovor Blicu koji takođe nije objavljen. Od redakcije Blica nismo dobili nikakav odgovor na žalbu. Dobro. Otvaram diskusiju. Da li se neko javlja? Niko se ne javlja. Evo ja ću. Evo. Ajde, izvolite. Ja sam saglasna sa predlogom odluke. To sam htela da kažem, da sam saglasna s predlogom, da je inače ovo baš onako klasično pravljenje malo uznemirenja, malo pravljenja nekakve vesti koja inače nije takva vest. I ono što je još interesantno da je onaj demanti koji nije štampan vrlo korektno napisan sa pravim objašnjenjem, ne u svađalačkom tonu, ne nikako tako da nekako da bi izazvao neki otpor Blica i da je očigledno da i po meni postoje upravo ova kršenja koje su predložene i da se s tim predlogom u potpunosti slažem. Hvala, Vido. Jelka? Pa rekla je sve. Evo ja ću još dodam. Pa mislim, ova tema je sasvim u redu, dobro je da se kolege bave ovim, ali mislim da je tekst apsolutno tendencijozno napisan i čak mi se nekako čini kao da osoba koja je pisala tekst nije baš nekako na najbolji način razumela kako to funkcioniše unutar javnog servisa, kolektivni ugovor. To nije, po mišljenju, to nije neobično, ali trebalo je malo više da se potrudi da se sazna kako funkcioniše kada radnik u javnom servisu pokušava da ostvari svoje prava, kako se odluke donose, po kom principu, kako bi možda bolje razumeli proces. Svakako to ne opravdava činjenicu da objašnjenje nije objavljeno i mislim da je prekršen kodeks. Hvala, Jelena. Još neko? Ma ne, slažem. Dobro, hvala. Evo stavljamo na glasanje. Dakle, ko je saglasan da su prekršene tačka 1 poglavlja 1, tačka 5 poglavlja 1 i tačka 6 poglavlja 4? Jednoglasno. Dobro, hvala. Idemo na drugu žalbu. Udruženje Slovakinja se žalilo na pisanje dnevnika. Ovako, dakle, ova žalba se prvobitno odnosila na 2 medija, na Dnevnik RS i na Novosti RS, s tim što su Novosti pristale da uklone
taj tekst sporni i onda je ostao samo ovo što se odnosi na dnevnik. One su u dopisu koji su dostavile prvobitno tražile da se zapravo ovi tekstovi uklone, pa su tek onda naknadno nastavile sa tim da bi i Savet za štampu mogao da se izjasni sa tim, u vezi sa tim. Ovde je reč o tome da one, kako i kažu, godinama pokušavaju da utiču na medije da ne izveštavaju na ovaj način i da probaju da uklanjaju sve te tekstove koji na ovaj način govore o Slovakinjama i sad u tome su nešto delimično uspešne. Meni se činilo važnim da mi ovde razgovaramo o toj temi, bez obzira što ovde je reč o udruženju koje nije registrovano u APR-u i sad to bi možda moglo da bude nekakva formalna smetnja, s tim što ja, evo, podsjećam, sad ne znam koliko vas se seća sa početka još rada Saveta za štampu, da smo imali isto tako jednu žalbu jedne desničarske organizacije koja nije bila registrovana na neke fotografije u vremenu, te se verovatno Tamara sećaš toga, i ta smo prihvatili tu žalbu zato što su smatrali da je, eto, važno da raspravljamo o tome. Ja isto mislim da je u ovom slučaju reč o jednoj važnoj temi i o nečemu što se, jer ti stereotipi zaista o zuskama postoje godinama u našim medijima i prosto, eto, mislim da bi Savet jednom trebalo nešto da kaže o tome, pa možda ako ne može da donese odluku, možda u nekoj drugoj formi preporuke medija ili nečega takvog, ali evo, naš predlog je da zapravo donesemo i odluku. Dakle, one su u žalbi navele ovo što sam ja ukratko ispričala, da je reč o diskriminaciji, da se one uporno u tekstovima nazivaju zuskama i toticama i da se zapravo nacionalnost ovde povezuje sa zanimanjem, da se one uporno predstavljaju u medijima kao čistačice i žene koje čiste po kućama u Beogradu. Eto. Dobro. Da li se neko javlja za diskusiju? Tamara? Meni ne predstavlja problem to što one nisu registrovane, one mogu da se žale prosto kao grupa koja se i lično našla pogođenim, mislim, ovim pisanjem, tako da mogla jedna od njih da se žali ili grupa njih, tako da ako se žali grupa njih, to mi je sasvim u redu. Ja mislim da ovde jeste prekršen kodeks i zaista se identifikuju zuske i totice sa čistačicama. Onda u Beogradu postoji još dodatni stereotip da su one skuplje od drugih, jer su, ne znam, pedantnije i tako bolje su kao čistačice, tako da i ta ima i nadgradnja tog stereotipa koja na svu sreću ovde nema, ali ne bi me iznenadilo da se pojavi i tako nešto u medijima. U svakom slučaju, kako god, u svakom slučaju mislim da jeste prekršeno, da su prekršene ove dve tačke, tim pre što ovde nije neka tema od izuzetnog javnog interesa, pa da kažemo da možemo da zažmurimo na jedno oko kao što se dešavalo. Jednostavno čista stvar što se mene tiče. Snežana? Ja se slažem sa Tamarom. I slažem se sa predlogom da utvrdimo povredu prava, nevezano da li je registrovan ili nije. Čini mi se da smo imali u nekom predmetu istaknuto da medij nije registrovan i da kad smo odlučivali i u ovom sazivu da smo rekli da to nema značaja, da je Savet već prihvatao da odlučuje i o žalbi ovog neregistrovanog medija, koji je sigurno bio neregistrovan, jel? A ovde je samo udruženje. Pardon. A za ovo se izrazila samo sumnja, pa nismo provjerila, ali smo rekli da nije bitno. U svakom slučaju možda treba naglasiti i da imaju legitimaciju za ovu žalbu i kao pojedinačna osoba koja su se ili prepoznala ili grupa, ovo što je Tamara rekla, možda to nije loše za objasniti i u odluci. Radi se zaista o stereotipu i ja ne mogu da shvatim da neko tim nekorektnim govorom imenuje grupe koje se bave bilo kojim pozivom. Nešto što je bilo pogrdno, verovatno, još onda kad je nastalo pre Drugog svetskog rata. Hvala. Da li se još neko javlja? Ja bih da dodam, ja se slažem, mislim da bi trebalo da, naravno, ovo se prihvatiti zato što
je ova tema pre svega važna. Važno je da razgovaramo o tome. Pošto ste već istakli glavne stvari, ja bih samo dodala još jednu, koja je meni bila onako fascinantna. Dakle, ovo nije bilo sad da je objavio jedan medij, nego je to više medije prenosilo i to je prošlo kroz više urednika, više novinara. U tim redakcijama rade naše kolege koji su sjajni novinari i nekako mi se učinilo da se ovde radi o nekakvom nasleđenom stereotipu, da ti ljudi nisu ni primetili, da nisu bili svesni da oni žigošu nekoga kada ovo pišu. I zato mi je to stvarno fascinantno, mislim da treba da pošaljemo poruku sa ovog saveta, zato što nekako, prosto nije mi jasno da je kroz toliki broj novinarskih ruku i očiju ovo prošlo, a da niko nije promenio, da neko nije, čak kada sam čitala kako izgledala ta emisija, gde se čak ti novinari kao nešto šale na tu temu, da uopšte, apsolutno sam ubeđena da oni to ne rade iz zle namere, nisu svesni da su oni nasledili jedan stereotip koji je grozan. I pretpostavljam da je to bilo zato što se o tome nije dovoljno javno govorilo i što im niko nije ni rekao, niti skrenuo pažnju, ljudi, ovo zaista nije u redu, ovo nekoga vređa. A pritom to dolazi iz redakcije koja je poznata po svojoj multietničnosti i ja od malena gledam i pratim kao jednu multietničnu televiziju. Da, to je baš. Treba da nam bude na ponos. Zato mislim da treba da pošaljemo poruku odavde. Izvolite. Evo i ja da kažem. Zbog toga što, prvo mislim da treba da odlučujemo da tu nema nikakve dileme da li imaju ili nemaju aktivnu legitimaciju, jer skup Slovakinja svakako su legitimisane u nekakvo svoje udruženje da pokrenu ovakav postupak. Imajući u vidu konkretan članak, ja bi se duboko zamislila da li ima ili nema, jer njihov tekst počinje sa pasusom, jer to gledamo, gde objašnjava kako su prozvane Zuske. I onda po tome bih rekla da tu nema ni pežorativnosti ni ničega, jer su to objasnili i u krajnjoj liniji ceo članak je krajnje pozitivan, kako su to vredne žene, kako se ne libe rada, da izdržavaju svoju porodicu, da su se u određenom periodu kada nije bilo nigde posla bacile na to, postali poznate i kako se ne libe te vrste rada i ne stide te vrste rada, bilo da su intelektualke, bilo da su bez nekakve školske spreme, pa tamo prave gradaciju, imaju razgovor sa svima njima. Ja bih rekla onda to, boga mi, ne kršenje etičkog kodeksa. Ali, imajući u vidu, evo, upravo ovu situaciju koja se trenutno našla, da mi znamo da imamo odjednom više časopisa, više medija, ne znam, časopisa, nego različitim medijima, ovako pisanje, mislim da mora da se konstatuje upravo zbog principijelnosti i upravo zbog nekakvog stava da mora novinar da bude pažljiv i da, ovo što ste rekli, da primeti da to nekoga vređa. Meni to nije uvreda, ali ja nisam Slovakinja, a njima to jeste uvreda, boli ih jer one ispadoše da su otprilike jedino za to sposobne. I to je onda normalno da treba na taj način objasniti. Nije dovoljno što su oni objasnili poreklo reči Zuska. Zato što sam posle ovo što sam danas dobili od Goce imali i nešto drugo što je objašnjeno, a to je, pa da, to su i bogati ljudi koji su ih posle rata angažovali, mrzelo ih da pamte imena, pa su im onako rekli, sve su ti to Zuske. Onda potpuno gubi više smisao na ovaj način pisati, čak i ako je to negde pohvalno da se kaže, evo, žene su preuzele u svoje ruke izdržavanje porodice, negu, bez obzira što rade nešto još, imaju svoje zanimanje, one će 2 put, 3 put nedeljno da dotrče, da sve to urade i sve onim poređenjem kako muškarci idu da nešto porade, a one da rade i zarađuju. I sve to kad imaš u vidu, treba jako pažljivo obrazlagati, jer ta lagodnost u upotrebi takve reči zaista nekoga jako povredi. I da novinari imaju poseban zadatak i posebnu misiju da negde ukažu na nešto, ali na odgovarajući način, jer inače pravi drugi efekat. Tako je.
Hvala. Da li se još neko javlja? Nisu objasnili izraz stotice, to je zbog sukanja, koje više ne nose. Oni u ovom članku nije upotrebljen u drugom, zato ja kažem, mi sve to sveobuhvatno gledamo i to jeste da zbog principa donesemo odluku. Sam članak ima objašnjenje zašto se unosi prvi stav, pa onda piše vrlo pozitivno o svemu, ali sve ukupno to jeste baš onako pažljivo. Da, širenje predrasuda. Ok, ako se više niko neko će nema... reći, a ja ću napraviti, nema veze. Da li ćemo se neko vređati kada se neko zove babasera kroz ceo tekst? A pričamo o ljudima, muškim ili ženskim, koji rade u posebnim uslovima, šta ti ja znam, pošteno zarađuju svoj hleb i teško im je sve ostalo. Naravno, kad kažeš čak i čistačica, čistač, to je u redu, ali kad bi rekao i napravili tekst na taj način, to te pogađa. I mora da se vodi računa, jer novinar mora profesionalno da vodi računa kako će koju kategoriju ljudi o kojoj piše to pogoditi. Dobro. Evo, mi smo stavili da, pošto tu nije bilo jasno da smo mi stavili, tako da? Da, mi smo stavili, da, oni nisu stavili, da. Mi smo predložili da to bude tačka 1, poglavlja 4, smernice 2 i 3 i tačka 4, poglavlja 5, obe te smernice, dakle 1 i 2. Da li neko možda ima da doda još neku tačku, smernicu ili nešto? Ne? Dobro. Onda stavljam na glasanje ovo sad što sam navela. Znači, tačka 1, poglavlja 4, smernica 2, 3, tačka 4, poglavlja 5, smernica 1 i 2. To je jednoglasno. Opet jednoglasno. To je dobro. Dobro. Ja sam bila ubeđena kad sam pročitala da ću da glasam protiv. Ja sam još 3 put čitala i dobila ono i onda sam shvatila. Da. Dobro, prelazimo na 3. žalbu. Naša Tamara Skroza se žalila na tekst iz časopisa Story. Guca? Da, samo da kažem da malo pre smo diskutovali, ali da smo konstatovali da je baka preminula. Da. Dobro, Tamara će naravno biti isključena iz ove rasprave i iz odlučivanja. Ona se žalila na tekst u magazinu Story, u kome pevačica Milica Pavlović govori u intervjuu govori o bolesti svoje bake koja ima Alzheimerovu bolest i objavljene su uz taj intervju i fotografije njene sa bakom. Ona u žalbi navodi da iako se ovo može smatrati pokušajem senzibilizacije javnosti za ovu vrstu razumevanja za ljude koji su suočavaju sa ovom bolešću, ipak je ovde po njenom mišljenju reč o zloupotrebi osobe koja nije u stanju da sama odluči da li želi da učestvuje u tome, odnosno vrlo je verovatno da ona zapravo nije svesna toga što se dešava i posebno su problematične fotografije na kojima je ona još i onako stilizovana da bi se uklopila u koncept tog medija. U žalbi se posebno ističe da je reč o osobi koja, dakle baka, nije javna ličnost. I zbog toga je Tamara navela ovde da su prekršene tačka 1 poglavlja 7, to je ovo što se odnosi na obavezu poštovanja privatnosti, dostojanstva i integriteta osobe o kojoj se piše i tačka 7 poglavlja 6 po kojoj novinar ne sme da zloupotrebi emocije drugih ljudi, njihovo neznanje ili nedovoljnu sposobnost rasuđivanja. Odnosno, smernica u okviru te tačke koja govori o tome da izvor ne mora biti svestan moći medija i mogućih posledica svojih izjava. U ovom slučaju, dakle, reč o osobi koja je vrlo, verovatno nije uopšte svesna toga da se pojavila u tom mediju. I, nažalost, nismo dobili nikakav odgovor od ovog magazina na žalbu. Dobro. Da li se neko javlja? Bojane?
Ja ću se složim sa ovim predlogom i sa Tamarom da jeste prekršen kodeks, ali mislim isto kao i u ovoj prethodnoj žalbi da je ovo urađeno uglavnom iz neznanja i bez neke možda zle namere, ali svakako je reč o zloupotrebi jedne osobe koja nije bila svesna te svoje medijske izloženosti. I posebno me brine, sad ja nisam siguran da li je to cilj, što je zloupotrebljena, da kažem, za promociju neke javne ličnosti koja je to bila potrebna medijska promocija, pa da skreće pažnju na neki drugi način. Ako je, mislim, bio to, ali da ne grešim dušu, svakako jeste prekršen kodeks, kao i u ovom prethodnom tekstu, u prethodnoj ovoj priči, možda su oni hteli da to bude neka topla ljudska priča ili slično, ali iz neznanja je zlopotrebljena. Misliš neznanje novinara? Novinara, tako je, da. Dobro, Vido? Ja ovde nemam nikakvu dilemu i o neznanju, mislim da to ne sme da bude neznanja, tim pre ako je neznanje onda je još veća greška, jer mislim da nema novinara koji ne zna da se ne može objaviti fotografija nečiji to ovakve vrste bez saglasnosti tog lica, da ovo lice koje je tako bolesno ne može da da saglasnost i da ne može da se složi da li želi da se o njenom zdravlju priča. Ne, ti imaš pravo to da uradiš, ali zakon kaže izričito da ništa o tvom zdravlju niko drugi sem tebe ne može da priča. Prema tome, to nije u redu, to jeste zloupotreba novinara. Ja uopšte neću da govorim o mladoj ženi, ne znam ime, kako se zove pevačica, Tamara Skroz. Molim se Tamara da nam otkava posle nešto. Znači, to Milica Pavlović, neću o njoj da govorim. Ona je mogla da zna, nije morala da zna, možda je htela na taj način da napravi malo reklame za svoj novin. To je nebitno. Novinar koji pravi svoje autorsko delo intervju, ovo mora da zna i mislim da ovde moramo da reagujemo. Bez obzira se Tamara razmislila, jednom čim sam rekla da je umrla, kaže Tamara, sad sam čula, ne znam da li da povučem. Ne može, ne treba da se povuče, jer ovo je upravo, ako neki novinari ne zna, da mora da shvati, da nauči da to nije u redu i da to ne može i ovo je, danas smo imali uglavnom predmete vezane za principe, nisu toliko teški, ali su edukativni veoma mnogo i bili su mi jako interesantni konačno bez onih južnih novosti i onih naših miljenika, nego zaista da vidiš kako može da se ode s dobrom, zlom namerom, nikakvom namerom, nego da napravimo tiraž sa divnom naslovnom stranom, koja deluje onako dizajnirano, ko reče, vi neko ste da je dizajnirano, strašno, jednostavno strašno. I to nije u redu. Ta žena ne zna, možda bi onda to pristala, ali ne pristane, a ovako ne može. Eto, tako da mislim da je predlog apsolutno... Hvala. Zlatko? Ja sam hteo da kažem samo da se slažem sa predlogom, da je prekršen kodeks i da ukažem na dve stvari koje nisu bitne u ovom slučaju kad je reč o pitanju da li je ili nije prekršen kodeks. Prva je, po meni, nije bitno da li su novinari, odnosno urednik kogod da je to uradio, imao nameru, nije imao nameru. To je nevažno, bitno je ono što mi vidimo, što je izašlo javno, a to je ta naslovna strana. I druga stvar koja nije bitna, da li je žena koja je na fotografiji, koja je umeđu vremenu umrla, da li je ona rođaka ove druge žene na fotografiji koja je živa, odnosno njena baba, ili nije. Znači, kogod da se pojavi u takvom kontekstu, na takvoj naslovnoj strani, to je prekršaj kodeksa. Ne može se pravdati, jeste, ali to je moja rođaka ili moj rođak, to je moja, mi smo, pa ja imam pravo da dovedem i da slikam rođaku koja nije svesna, ne znam. Znači, to nije uopšte važno, kodeks je prekršaj. Da, mi ne govorimo ovde o namerama Milice Pavlović, nego o novinarski. I uopšte kogod, da je dovela sa ulice nekoga i rekla, evo, transformacija, ne zna za sebe, ali smo lepo našminkali i sad je ona to sam, opet je prekršaj, nije uopšte bitno. Pa da, nije ona starosti svoje bake. Da tako? Mislim da bi nikakav odgovor od... Ne. Pa kakav odgovor? Ne, zapravo sve zaključka nekako koji izvodimo iz tog odnosa fotografije i teksta. Znači, mi iz teksta znamo kako je zdravstveno stanje te gospođe i iz fotografije vidimo ovo, ali ja bih volila da znam recimo da li su oni možda sa tim tekstom htjeli da podignu svest o toj bolesti, pa nisu znali kako, da li su, znači, nemamo
Iz teksta Bilo ne bi dobro da proizilazi su to da su odgovorili. hteli tako. Bilo bi dobro da su odgovorili. Pa naravno, to bi bilo, ali to je posebna priča što oni čak i to preskoče. Ali pre svaki novinar zna da kad objavi nečiju sliku, tako mora da ima saglasnost. Ovde ne može da ima, to lice nema mogućnost rasuđivanja, što sami pišu. Oni kako pričaju o dijagnozi, može unuka da zna ili ne zna. Ali novinar mora da zna da to ne zna. To je tačno. Čak možda je i ona staratelj, ko zna, ali mi to ne znamo u ovom trenutku. Mogli su da nam objasne, da. Opet novinaru da piše. Njoj kao staratelju ne daje za pravo da donese tako. Nije u javnom interesu da se tako nešto objavlja. Da, nije. To svakako nije. Nisu ispunjeni uslovi. Član 43 Zakona o javnom informisanju. Ona je žena privatno lice. Nije javna ličnost, nema. Ma i Zakon o zdravstvenoj zaštiti, ko kaže, ne može niko da objavljuje se nije same. Ne kaže, ona ima takvu bolest da ne zna ništa. I cela priča oko toga, ne može to... I pogotovo naslov, u naslovu se to... To je glavna stvar. Da. Kako je nadizajnirane... Članak, razumiješ. Da. Dobro. Da li još neko želi? Zorice? Pa, meni se nametnuo utisak da je ovo zloupotreba sa predumišljajem. Jer je dosta truda trebalo uložiti da se pripremi baka za fotografisanje. Unuka možda nije imala svest o tome, možda je ona želela to, da, nije u krajnjem ni bitno, možda je ona želela da se svoje baki još jednom oduži na takav način. Sasvim sam sigurna da nije u pitanju podizanja svesti o toj vrsti bolesti. Da to apsolutno nije nikome bilo ni na kraj pameti. Mislim da se iza toga krila namera da se prodaje jedna tužna priča. Jer tužne priče imaju prođu kao što imaju skandalozne priče, kao što imaju priče pune krvi, tako i tužne priče imaju prođu i mislim da je to bio motiv i mislim da su bili potpuno svesni ovi iz redakcije šta rade. Tako da mislim da je predlog sasvim u redu i da je tu bio prekršaj kodeksa. Hvala. Još neko? Ne. Dobro. Stavljamo na glasanje. Dakle, ko je za da je prekršena tačka 1 poglavlja 7 i tačka 7 poglavlja 6? Opet je jednoglasno. U stvari bez Tamare. Da, dobro, jednoglasno. Da. Dobro. I sada prelazimo na poslednju, 4. žalbu. Nataša Stojković, rešetka.rs. Da, ovo je, dakle, druga žalba, mi smo pre, čini mi se, 2 ili 3 meseca već raspravljali o tekstovima u vezi sa ovim slučajem. U februaru. Raspravljali već o nekim tekstovima koji se odnose na ovaj slučaj. Dakle, majka se ponovo žali na način na koji ovaj portal izveštava o tom slučaju, kojim se ona praktično sumnjiči za nasilje nad decom. Postoji spor sa ocem. Ona i dalje tvrdi da oni uporno protiv nje vode kampanju držeći se očeve verzije događaja. Navela je ovde sad ova žalba nije možda najbolje sročena, odnosno nije dobro, pa je teško, ali u suštini ona se žali na to da je otkriven njen identitet deteta, da nije tačno, da su iznete stvari koje nisu tačne, recimo da je starateljstvo dato ocu, ona kaže da je reč o preporuci i tu dostavlja ovaj jedan dokument iz koga se to može zaključiti i da nije podignuta optužnica, odnosno da je ona bar nije dobila. U odgovoru na žalbu urednik portala je naveo da nije tačno da oni vodi kampanju protiv nje, da je ovde, da oni sve vreme kao i drugi mediji iz tog kraja izveštavaju u interesu dece, da je
tačno da je podignuta optužnica, se to vidi iz spisa koji su dobili u opštinskom sudu i da je njen identitet kao i identitet ostalih zaštićen, znači nisu prepoznatljivi u tekstu. Prate slučaj i pratit će i u buduće, zato što misle da je to u javnom interesu. Pokušavali su da stupe u kontakt, između ostalog i zato što otac sve vreme izražava sumnju da nadležni organi ne rade kako treba. Pokušavali su da stupe u kontakt sa njom, to su naveli i u prošlom odgovoru na žalbu, pa je ona teo nešto otkazala i da su razgovarali sa njenim pravnim zastupnicima i da su, kad god su od njih dobili izjavu, to verodostojno prenosili. Dobro. Zorice? Ja se ne bih složila da nije otkriven identitet majke i dece. Jeste otkriven posredno. U tekstu su navedeni njeni inicijali muža, navedeni su godine dece, čak i takozvanog ljubavnika inicijali. Objavljena je ponovo fotografija koja je strahovito ponižavajuća za svaku ženu u tanga vešu. Tu se vide i deca i jesu, ali sasvim dovoljno elemenata ima da u takvo maloj sredini se zna o kome je reč, pogotovo što se oni u tom tekstu podsjetili na sam događaj. Tako da tu nema nikakvog skrivanja identiteta. Ima čak i link na prethodne vesti. Da. Dobro. Tamara? Ja se slažem sa Zoricom, dakle mislim da je ovde svakako otkriven identitet, tim pre što je i pred nama su bili ti raniji tekstovi, tako da ljudi apsolutno znaju i ovde ima dovoljno elementa da se zaključe o kome je reč, ali mislim da posebno problem predstavlja i ovo objavljivanje elemenata optužnice, sudskih dokumenta. Ja ne znam sad, da, ja nisam pravnica, ali što se kodeksa tiče, kada su u pitanju deca, ne dolazi u obzir. Znači, sve ostalo možemo da pravdamo ovim ili onim javnim interesom, ali objavljivati delove sudskih dokumenta koji se tiču maloletnih lica, pa to je veliko no. Mislim, identitet bez identiteta kako god. To je stvar koja će ta deca u krajnjoj liniji moći da se vraćaju i koja će moći da se vraćaju svi koji će tu decu znati tokom njihovih života. To što je pušteno na internet, to je zauvek. To je naprosto nedopustivo. Nedopustivo. Tako da mislim da ovde meni pravilo pretpostavke nevinosti manje više, mislim, to se nekako ajde i podrazumeva, ali ovde je prekršeno pravo na privatnost deteta. 7/4. Mislim da je to pre svega problem u ovom slučaju. Dobro. Ali se još neka Snežana? Ja želim ponovo da naglasim da je u porodično-pravnim sporovima u koje spada i nasilje u porodici, koje se primenjuje i u posebnim sporovima za zaštitu prava deteta, ako je dete stranka u postupku prikrivena ili zvanična, kad je u pitanju nasilje prema detetu, je isključena javnost, da se radi o kogentnim normama i da sud nije ovlašćen ni pod kojim uslovima, osim strankama i njihovim punomoćnicima, da dostavlja nepravosnažnu odluku, pa ni tužilaštvo, pa ni organ starateljstva. Pravosnažnu odluku jedino sud može da dostavi organu starateljstva da upišu u evidenciju koja nije javna i nije dostupna javnosti. Ni pod kojim uslovima se sudske odluke, pravosnažne i nepravosnažne, ne mogu naći u javnosti. Ne mogu se objavljivati ni pod kojim uslovima. Apsolutno. Ja lično sam se nosila mišlju da zovnem predsednika suda i da kažem da novinari se pozivaju da su ovu odluku dobili iz suda i da izvrši proveru. Jer onaj, ako je neko omogućio u sudu nekom sa strane da dobije odluku ko nije stranka u postupku i ko nema pravo da je dobije, treba krivično da odgovara za to. Možda bi se ovi ljudi koji to stalno objavljaju, uporni su, nisu ništa
prosto znači da namerno to rade, jer nisu ništa shvatili iz naše prve odluke, donete u februaru mesecu, da to rade potpuno namerno i kad je u pitanju zla namera ili dolus treba da odgovaraju ne prekršajno nego krivično. Oni to ne smeju da rade. I zato ja mislim da mi treba da utvrdimo ovde povredu kodeksa i da budemo oštri možemo mi nekad i da budemo blagi u formulacijama i tako dalje, ali da ovde budemo izrečiti da se radi o ponovljenom kršenju kodeksa na isti način, uz objavljivanje odluka iz sporova u kojima je isključena javnost. Osim ovoga što je rečeno u vezi zaštite deteta i u vezi identiteta sa čim se slaže. Samo da pitam, da li se ovo odnosi na poglavlje 8.1, objavljivanje, odnosno način prikupljanja dokumentacije? Da, mogli bismo da dopunimo tako. Jer to kome se dostavljaju te odluke i kome se mogu zakon izričito čak reguliš. Mislim, ovde kaže novinar će se koristiti samo časnim sredstvima. Mi ne znamo da su oni do toga došli na neki nečastan način. Nemoguće da su došli na častan, pošto je to zabranjeno. Pošto je to zabranjeno da se distribuira. A pritom prebacuju na sud. Ali mogu i da im da neko iz suda što njega zabranjeno, to je njegov prekršaj, nisu oni došli na nečastan. Koji zna da je isključena javnost i tu odluku ne može da koriste. Poglavlje 5.1. Novinar je obavezan da pristupa poslu profesionalnom To je pre, ajde onda tako, to je bolje. To je bolje, jer ovo je... Onda ti prejudiciraš. 5.1, da. 5.1. A ovo 8.1 da ne stavljamo. Da ne spekulišemo, da ne budemo kontroverzno. Jer imamo to isto, samo baš mi pričamo o novinama, ne širimo novinama. Mi prosto možemo ovo i da kažemo, već smo odlučivali u ovakvom slučaju, ništa da ne napišemo. To treba napisati i uz ostalo. Da očigledno namerno krše. Da, i dobio si, imaš sve šta je tvoja profesionalna pažnja. Drugo, novinar koji izveštava o nečemu, pa ovde su sudski postupci, a ne zna, ne prelista šta je, pa on nije profesionalan nimalo. Apsolutno nimalo. Dobro, da li još neko želi da... A već su dobili odluku o povredu prava. Ako nisu znali, sad znaju. Sad će drugi znati, ali su rekli da će nastaviti. Dobro, i mi što smo stavile za povredu, za pretpostavku nevinosti, to svakako stoji, jer oni su u naslovu praktično osudili tu ženu, tako da to stoji. I Tamara je rekla tačka 4, poglavlje 7, je li tako? Da. A treba da dodamo i ovo za poštovanje privatnosti, što je Zorica napočela. Da, to je tačka 1, poglavlje 5. Aha, ja mislim da je samo na 10. Ne, ovo je... Ne, ta poglavlje 5.1 je novinar je obavezan da pristupa poslu to je novinarska pažnja. Privatnosti 7/1 i 7/4. 7.1 i 7.4, da. Dobro. A ja samo da dodam, izvinjavam se sad još bitnu stvar, jako mi je zasmetala ova formulacija u odgovoru redakcije da oni rade u interesu dece. Mislim, to je redovno obrazloženje i objašnjenje svih njih, mislim, u interesu koje dece, čije dece. I koji je interes javnosti da zna koji je interes javnosti da zna koje su to dece. Ta deca su zapečaćena, im je sudbina za ceo život, a oni ovamo pričaju kako se bore za prava dece. Mislim, ne postoji tačka koja se time bavi, ali prosto zasmetala. Da, treba napisati pola rečenice. Da. Dobro, ako se više niko ne javlja, onda da glasamo. Dakle, ko je za da su prekršene tačke 3, poglavlja 4, tačka 1, poglavlja 5 i tačke 4 i 1, poglavlja 7. Danas sve je moglo. Da, sve je bilo lako. Da. Samo za ključ. Dobro. To bi bilo to.
Zaključujemo ovu sednicu. Hvala vam.